Lijep pozdrav svima i dobrodošli na kanal Zlatina kuhinja. Danas ćemo praviti baklavu. Kako vam je poznato, ima više vrsta baklave, a ja sam se danas odlučila da napravim baklavu od kokosa. Od sastojaka bit će nam potrebno 500 g gotovih jufki, 5 jaja, 200 g kokosa, čaša od 200 ml jogurta, tako isto šećera, 150 g maslaca, 2 vanilin šećera, 1 prašak za pecivo, zagdu ili šećerni sirup, 800 g šećera i 800 ml vode i pola limuna, to su vam 3 kriškice. Prvo što ćemo uraditi, stavit ćemo agdu da nam se kuha, znači dodajemo 800 ml vode, 800 g šećera, jedan vanilin šećer i 3 kriščice limuna. Sad, kad agda prokuha, neka kuha još nekih 10 do 15 minuta, pa eto ja pustim obično 15 minuta i isključite dok mi napravimo baklavu. Agda će se taman prohladiti i bit će spremna da zalijemo baklavu. Prvo ćemo umiksati dobro jaja i šećer i vanilin šećer. Sad dodajemo jogurt i opet umiksamo. Dodajemo kokosovo brašno, prašak za pecivo. I samo lagano promiješamo. Evo, kod mene je tepsija 36 puta 26. Dno sam pomastila. I najbolje vam je jufke izrezati po veličini tepsije, ja sam tako uradila. Onda vam je lako filovati, ko kad su ove kore nekad fine, nekad nisu. Evo ovako stavite jednu koru. Pa ćemo sad maslace ovako malo poprskati. Pa idemo drugu koru. Opet poprskamo maslace. Sad ide treća jufka. Opet poprskamo maslace i stavljamo punjenje.
To ne mora biti debel sloj. Od par milimetara. Bitno je da prekrije cijelu jufku. Znači na svaku treću jufku stavljamo filu. Sad idemo opet jufka. Pa maslac. I sad ćemo upotrijebiti one komade jufke što smo odrezali. Tako da ništa ne bacimo. Svaku jufku morate malo maslace premazati. Znači na svaku treću jufku ide fil. I tako ćemo sve do kraja. Na završni sloj isto idu 3 jufke. E sad ovu predzadnju jufku premaznat ćemo sa Agdom. Uzeli smo malo, Agda je se već skuhala, tako da nam se ne bi podizala gornja jufka. Slobodno ovako namažite da se zadnja jufka može fino zalijepiti. E sad vi izrežite po vašoj želji kako želite. Ja sam rednu već uključila na 180 stepeni da se fino zagrije i pećemo nekih 40 minuta.
Još ćemo je lagano pomastiti. Evo, baklavicu sam pekla tačno 40 minuta na 180 stepeni. Znači, baklava je vruća, Agda je mlaka. I sad ćemo je fino zaliti. Ova mi baklava jako fina, sočna, ukusna. Ako ste ljubitelji kokosa, ovo je pun pogodak za vas. Nadam se da će vam se i ovaj moj video svidjeti. Puno vas pozdravljam, čuvajte se. Želim vam svako dobro. I do nekog sljedećeg videa. Ćao!